Katolički vernici sutra proslavljaju Božić, jedan od najradosnijih hrišćanskih praznika, dok su pravoslavni vernici uveliku pripremama za obeležavanje istog u januaru. U okviru priprema za Badnji dan, meštani Novog Bečeja su se juče okupili u crkvene kući Hrama Svetog Nikolaja u centru mesta, kako bi tradicionalno i u skladu sa običajima pripremili badnjake. Sa pripremama uvek treba krenuti na vreme, naglašava Živojin Dragić. Nećemo da dozvolimo da kaže pravoslavni nego juče Božić, uvek ranije, da nas ništa ne iznenade, kao putare snega. I hvala Boga, to imamo i omladine, više nego prošle godine, i tako da nam posao ide bolje nego što je bilo i prošle godine. Znači ima mlađi koji treba da naslijede naše običaje, a mi njima sad pomažemo. Dakle, badnjak će biti spreman? Badnjak, ako Bog da, biti spreman, negdje oko 900 komada za svako ko dođe. Badnji dan će ovog puta započeti rano ujutru sečom badnjaka, objašnjava dalje Dragić i poziva meštane da se pridruže. Svako selo ima druge običaje, kod nas je jedinstveno, kod nas je u pola tri počinje badnjak, zajedno se ide u šest, u ponoć ima jutrenje i tako uvijek. Konstantna satnica je kod nas. Nema tu da menjamo satnicu, pa da niko nikad ne zna šta je i kako je. Ovi se tu vodili računa i mi smo nasledili nekog, naši stariji, da nije bilo njih, ne bilo nas i tako. Danas prenosite na najmlađe? Pa na najmlađe, hvala Bogu.